I pozdrav svima ljudi, moje ime je Marko. Miki mi preuzeo ulogu. I pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novi video na mom kanalu, ja sam Mare i za danas sam vam pripremio jedan novi challenge koji se zove koliko dobro poznajemo jedno drugo. Jedno drugo, je tako? Miki i ja se inače družimo već 6-7 godina i znamo mnogo toga jedno drugom i on je izrazio želju da snimimo ovaj challenge. Inače, ovaj challenge će biti tako da postavljamo jedan drugom pitanje i onaj ko ne bude znao odgovor dobija šlag u facu. Inače, Miki ne voli šlag, prezire šlag, ali boga mi, sada će mu biti preko glave. Tako da, nećemo dalje da dužimo, nego idemo u video. Idemo ko će prvi da pogađa, znači papir, kamen, makaze. Ajde, papir, kamen, makaze, ajde. Papir, kamen, makaze. Joj, znao sam. Znači, ja prvi pogađam. Ajde. Što misliš da neću znati, a? A ne, vrate, nego. Jo, Bože. Ajde, išao. Ček da sagrijem kao da ne vidim. Ajde, ja da ne vidim odgovor, a ni nema ga. A nema odgovor. Da, ajde. Da li ti možda znaš koji je moj omiljeni grad, koji bi ja voleo da posjetim? Tvoj omiljeni grad? Tako je. Brate, to nismo nikad pričali. Tako je, ja mislim da sam ti ga sigurno pomenuo, ali da ćeš se vrlo teško setiti njega. A može jedna mala pomoć? Ajde. Američki kontinent je u pitanju. A pretpostavio sam da je američki, ali tipa nešto me vuče kao da je Los Angeles. Nije? Nije. Nije? Pogrešio si, New York je u pitanju. New York! Oh my god! Nikad mi nisi rekao za New York. Ozbiljno bi volio da viš New York. Ozbiljno. To mi je omiljeni grad koji bi godinama želim mi da ga posjetim, da. Ništa, ide lagić u glavi. Ovo je bilo spontano, ovo nisam to da kažem. Ode na krevet. Ja mislim da će ovo biti dosta. Idemo, ajde. Joj, brate, si osjetio da nisi? Čekaj malo da ti skinem. Si osjetio da nisi? Evo ga. Ti si meni krenuo od najtežeg pitanja fazona, ali nema veze, evo ja ću tebi od nekog lakšeg pitanja. Koji je moj omiljen YouTuber? Ovo mora da znaš, ovo je... Jao, znači ne mogu, znam koji je čovjek u pitanju, ali ne mogu da se setim ime. Znači, znam šta je u pitanju, ali ne mogu da se setim ime. Znači ne znam. Ajde, pošto si ti meni pomogao, pomoći ću ja tebi, to je strani YouTuber. Znam ga kako izgleda, ali ne mogu da se setim imena. Znači, nije naš YouTuber, govorimo o stranom YouTuberu. Da. Ne sam, predajem se, ne mogu da se setim. Pussy Tube! Ajde, oh my god! Ajde, evo, lagano za mog Mikija započeti. Idemo sada na sljedeće pitanje, sad ti postavljaš meni. Maj telefon spomade, a rekao si da ne voliš. Znači, ukusno ti, a? Ne volim, ali mi smeta. Pa ćeš ga pojesti, nema veze. A, brate, da se ne baci. Evo ovako, pošto sam ja zapisao ovo na telefonu, jer ne mogu da pamtim šta ću. Nema veze, nema veze. Koju boju kose najviše volim kod devojke? Da li u pitanju crnka, plavuša ili smeđokosa? Ne znam zašto me asocira, ali mislim da je crnka. Jeste. Znam da je crnka, jer smo ja mislim jednom pričali o tome. Gotiviš je ostalo, ali crnke su ti onako baš... Plavuše ne volim, one ne dolaze u obzir. Eto, plavuše da znate je. Sad ja tebi postavljam sljedeće pitanje. Koji je moj omiljeni odevni predmet? Znači, koji volim da nosim, to mi je omiljeno. Treba se setiti, jer me asociraju dve stvari. A znaš šta te asocira? Mislim da znam, ali ajde. Nema pomoći ovog puta. Da nije možda košulja u pitanju. Ne. A sad kad ti budem rekao, znaćeš šta... Ili lančić. Ne. Duks. Joj. Još znaš pa i ti voliš duks. Ovo si stopilo, bog teba. A ne voliš šlag, ali jebi ga, brate. Jebi ga. Joj. Da li možeš da pogodiš koja je moja omiljena pesma? Tvoja omiljena pesma? Da. A mi govorimo za našu pesmu, mislim domaći. Inače, koja je moja omiljena pesma? Da li postoji moja omiljena pesma? Tvoja omiljena pesma?
Pa brate, ja mislim da to ne postoji. Tačno. Ne tako. postoji? Nemam omiljenu pesmu. Mnogo te dobro poznajem, znao sam, zato što ti slušaš sve ono šta ti se sviđa. Idemo sad dalje. Sad ja tebi postavljam evo jedno zanimljivo pitanje. Koja je moja omiljena ženska ličnost poznata u svetu i strane zemlje, eto ti pomoć odmah. Omiljena ženska ličnost. Poznata je u svetu, znaj ceo svet, i sve devojke i svi. Dvoumim se između dve. Opet se dvoumiš. Pa... znaš šta Hoće je ti fora? pomognem? Ajde, da čujem. Da li u pitanju mama možda? Ne. Ili je u pitanju mlađe? Mlađa. Dobro. Znači možda Kylie? Jeste, bravo. Jedno možda malo teže. Može. A možda i malo lakše. Sve zavisi kako gledamo na to. Ajde. Da li možeš da pretpostaviš koji bi telefon ja trenutno želeo da imam? Pa to je jedino onaj što smo pričali, kako se on zove? Onaj 10, nemoj da se setim, jel taj? Ne znam na šta misliš. Čekaj. Ima neki broj, ali sad... Onaj kao LG Nexus 10, onaj P10, kako se zove? Pa pazi, oba su ti te malo tamo, malo vamo, zato što su to dva različita telefona. A to su dva različita? Tako je, da. Ne, ti bi Nexus 10, onaj. Ne. LG V20. LG V20. Ja. Malo je preterao, ali dobro, nema veze. Nema veze, ja volim da preterujem. Jo! Evo. Jesi i po majici? Nisam, ne brini. Nisi? Nisam. Nekaj bi mogao poližiti ovo. Ovo ako ne znaš, ja ne znam onda. Znači, da prestanemo da se družimo, najbolje. Da, ovo se... Koji je moj omiljeni fudbalski klub? Real Madrid. Jeste. Ovo znam, ovo je bilo lako da kažem. Koja je moja omiljena marka viskija? To jest naziv. Jack Daniels. Ne. Valentine's. Joj! Ne! Čekaj malo sad po drugoj strani. Ajde, ne hoćeš udruži. Više ova. Evo ako polako samo da ga razlačem pomalo. Jo! Ne mogu da pričam ušao nos. I meni isto malo Ušao ti nos. ne mogu da dišem, zato sam i jeo. Jebote. Koliko trenutno imam followersa na Instagramu? Koliko trenutno imaš followersa? Pa mogu da ti kažem da nisam baš pratio u poslednje vreme, ali jel moram da kažem tačan broj ili orijentaciono? Pa, ajde reci orijentaciono, ali da bude što bliže. Približno, jel da? Da. Pa, otprilike, ja mislim preko 1400, a manje od 1500. Ako ćemo malo bliže, možda 1450, 40 i nešto. Jeste, to je to, otprilike 1450. Da, posljednji put kada sam pogledao, ima otprilike oko 1100, tako da je dosta napredovao. Jeste, bravo Miki, bravo. Da li možeš da pogodiš koji je moj omiljeni glumac? Tvoj omiljeni glumac? Tako je. To mi nisi nikad rekao. Reći ćemo, ovo je malo teže, zato što to se desilo u poslednje vreme. Mislim, u poslednje vreme sam zavoleo tog glumca, da kažemo na neki način, pa je onda da kažemo malo teže. Ali mogu da ti kažem, da ti olakšam, da smo taj film gde on glumi gledali zajedno i da je mnogo dobar. I glumi u dosta ovih novih filmova i poznat je. Pa to sigurno Dwayne Johnson Rock. Nije. Nije? Ne. Kako? Nego koji? Ja sad sam zaboravio ime, brate. Ovo što glumi u Legendu, brate. Tom Hardy. Tom Hardy. Jeste, ajde. Oh my god. Spada mi s nosa. Oh my god. Boga mi, ne mogu da otvorim oči na tebe. Imam ja sad jedno bonus pitanje za tebe pre nego što završimo. Ako pogodiš, svaka ti čast. Ajde, da čujem. Puci. Koja su moja 4 omiljena, to jest 4 omiljene muške osobe, da kažemo, koje su poznati. Znači muškarci, 4 muškarca koji su Poznate, aha.
Mislim da ćeš znati, ali vidjet ćemo. Dobro, možemo da počnemo od Dwayne Johnsona, Jeste. Jason Stathama, Jeste. Kevin Hart Tako je. i reći ćemo... Ako njega ne pogodiš, znači, ja ne znam. Ali kažem ti, znači... Conor McGregor. Tako je, bravo. Opa. Ej, jebem ti suce. Što je s povuku? Pa ne pegla. I ljudi, pošto se dobro poznajemo i pošto smo braće, evo za kraj da je vas malo nasmijemo, jedno drugog ćemo u isto vrijeme da zavalimo šlagom. I to je to, oćeva. Ajde, 3, 4, sam. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste svi uživali, da smo vas lepo nasmejali. Hvala Miki što si gostovao u klipu. Hvala tebi. Deki, pozdrav, brate moj, samo za tebe specijalno. Da, to je naš dobar drugar. I to bi bilo to ljudi, ako vam se svidio ovaj video, obavezno bacite like. Svi koji niste do sada subscribe-ovani, obavezno se subscribe-ujte. I to bi bilo to, a mi se onda vidimo već u sljedećem videu. Ćao!